Gospodine Filipoviću, zavjesa na 50. jubilarne susrete profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, koji su održani u Leskovcu, je spuštena. Mogu da kažem, kao što saznajemo zapravo nezvanično, da i ove godine naš pozorišni ansambl da je igrao i imao zapaženu ulogu, a i da je dobio nagrade. Pa jeste, mi kad smo polazili na festival, vi ste bili sa nama, tako da i ono što smo pričali, otprilike smo tu negde. Znači, 50. jubilejni festival je jedna stvarna manifestacija za poštovanje u Srbiji, jer to je posle Sterinog jedno od najvećih pozorišta dešavanja kod nas. Bilo je lepo da prvo što smo gostovali u jednom pozorištu koje već liči na pozorište, oni su ljudi napravili novu zgradu, tako da je bilo milina biti tamo kod njih. Što se tiče samog festivala, i ove kao i prošle godine, to je bila izvanredna konkurencija u smislu da su došle predstave, vrlo kvalitetne predstave na kojima su radili vrsni saradnici i poznavaoci pozorišta u Srbiji. Tako da, eto, ponovo smo i mi prošli tu izvaničnu selekciju i našli smo se na novom 50. festivalu. Mi smo znali da imamo jednu predstavu vrlo intrigantnu što se toga tiče, da je ona dosta savremeno urađena, angažovana predstava, maltene, tako da smo mi možda, kažem, ajde, namenili možda i festival. Kada se sve uzme u obzir i kad se vidi kako sve to dešavalo na samom festivalu, mi smo vrlo zadovoljni, kažem, jer su učestvovali predstave, poput predstava, ne znam, iz Šapca, znači jedna predstava koja je bila u koprodukciji Narodno pozorište Beograd i Šabac, zatim koprodukcija Niškog Narodnog pozorišta i Kruševačkog, Kragujevac, jedno veliki teatar, i u sve to, eto, i nas mali brojčano, ali onako dosta uporni što se tiče samog grada i našeg repertoara. I na kraju je to do toga da smo mi uzeli dve nagrade. Naravno, nismo apsolutni pobednici kao prošle godine, ali smo vrlo zadovoljni. Koje su nagrade u pitanju? Dobili smo nagradu za scenski pokret i nagradu za kolektivnu igru. To su zvanične nagrade žirija, znači nisu neke nagrade izmišljene, to je znači po našem statutu i pravilniku festivala i naše zajednice profesionalnih pozorišta. Tako da, eto, od tih desetak mi smo uzeli dve, sasvim zadovoljni. Jer, eto, sad malo našalim, mi smo mogli da budemo ili najbolji ili da dobijemo ovo što smo dobili. Tako da, kad to realno sagledamo, vrlo smo zadovoljni. Evo, samo da kažemo, koja je predstava najbolja na festivalu? Najbolja predstava Smećernik, to je predstava Užičkog pozorišta u režiji Stevane Bodrože, znači našeg čoveka, naš koji je, eto, radio, prvo je radio kod nas kad je počeo to nešto radi i po Srbiji, tako da, eto, znači da smo i onda nešto pogodili. On je radio tu pobjedničku predstavu i festival se završio, kao i svi festivali, neko zadovoljan, neko manje zadovoljan, neko uopšte nije zadovoljan bio, ali to je festival i eto, to je to. Meni je drago i ono što sam kad se sve to završio i čuo razmišljenja ljudi koji poznaju pozorište, a pogotovo što nije uobičajeno da ti članovi žirija kažu svoje povoljno razmišljenje, tako da eto, zadovoljni smo.